dragi roditelji, bake, deke, tetke, stričevi, dobrodošli na 17. po redu Kuzijadu, zabavno takmičenje u kuženju beba koju organizuje kompanija Color Press Grupa. Naš partner na ovom zabavnom takmičenju je Nivea kozmetika, dečja kozmetika. Bebe su podeljene u dve grupe, mlađa grupa do 10 meseci i starija grupa od 10 meseci, pa nismo pravili neku granicu do koje idemo, a pošto smo svi ovako jako nestrpljivi, ja ću da skratim priču i da mi krenemo da se trgamo. Pa pogledala sam na netu, ovaj, videla sam baner neki i onda sam se prijavila. Mislim, prijavila sam je. Na kući sama trenira, glanca pod i to. Ona je sama propuzala, nisam joj nametila ništa, sama je tako odlučila. Finale po prvi put na Kuzijadi. Pozor, sad! Pa slučajno sam videla ovaj, kao za takmičenja, ona inače voli jako da puzi. I onda, ajde, kažem, to će biti baš lepo iskustvo da može s decom da se druži, a ujedno da se pokaže.